bi bolio dobro nekad Radi Miravalića u podcast. Pa bi, ali on ti ne bi, gledao sam ove tvoje videe snime, on je rekao da ne bi ovaj gdje se pije psuje. Znači to onda možda ne bi htio doći, šta ja znam. E, ali ne znaš što je to rekao, zato što ima jedan podcast u Srbiji, zove se Joca i Niđa Show. Aha. I to je ovo što ti radiš, nivo pijenja, psovanja puta 10, znači likovi su pijani, drogirani, piju, povraćaju, podriguju, znaš, 10 puta gore, onako, i onda je, oni su ga zvali i on je odbio zato što mnogo, mnogo piju i mnogo se drogiraju u emisiji. Da, nešto je za Saleta, za Aleksandra priča, šta je bio, rekao je. Da je on bio tamo gost, da, nešto, to se sjećam, da.